Prema rečima načelnika odeljenja komunalne policije, inspekcijsko-nadzornih poslova i varedne situacije, dani piva su se završili uspešno, kako za privrednike koje su učestvovali na njima, tako i za službu koja je kontrolisala komunalni red. Imali smo pojačane noćne smene, bilo je dosta posla, ali mislim da je jedan opšti utisak da smo na valjan način završili ove dane piva. Javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo je doprinelo da grad izgleda lepše i čistije i da svako jutro posle manifestacije bude grad čist i primeren životu narednog dana. Imali smo nekoliko akcija sa redovnom policijom kao i sa saobraćajnom policijom grada Zrenjanina. Akcije su uglavnom bile preventivne. Sprečena je vožnja bicikla kroz centar grada, tako da nije bilo nikakvog incidenta, što je značajna stvar. Prvog dana ove manifestacije preventivno se uticalo na osobe koje nisu imale dozvole, obavljale su neku delatnost na danima piva. Nije bio neki veliki broj kazni iz jednog prostog razloga što deo posla koji smo mogli da odradimo preventivno, odradili smo preventivno, imali smo 10 kazni vezanih za van pijačnu prodaju i imali smo nekih 5-6 kazni vezano za prekoračenje radnog vremena ugostiteljskih objekata. Sve o svemu možemo da kažemo da su Zrenjaninci na adekvatan način odgovorili izazovu koji donose dani piva. Još jedni dani piva su završeni uspešno što se tiče rada komunalne policije i inspekcijsko-nadzornih poslova. Nije bilo puno problema od strane građana za policajca ovog odeljenja, a samim tim je pružena i njihova veća bezbednost.